Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatke iz stepenovanja primenjujući najosnovnije formule vezane za stepenovanje. Prvi zadatak ovde koji imamo kaže x na sedmi podeljeno sa x na četvrti. Mi imamo formulu koja nam kazuje da kada imamo iste osnove, a i neka budu osnove isto x, x na m podeljeno sa x na n, da se to radi tako što se osnova prepiše, a ovi prvi što su gore u eksponentu se oduzimaju. Dakle, ovde po našoj formuli ćemo morati x da prepišemo, zato što im je osnova ista, i oduzimamo ovu sedmicu i četvorku. Dakle, to će biti 7 minus 4, odnosno to je x na treći. Sljedeći zadatak, ako imamo, koristit ćemo formulu, ajde uzet ću recimo slovo a. Ako imam a na M, pa sve to na N. Zadaci takvog tipa se rešavaju tako što pomnožimo M i N. Dakle, to će biti A na M puta N. Ista situacija je i ovde. Dakle, ovo x na kvadrat, pa na treći možemo da napišemo i kao ovako x na kvadrat, pa na treći puta ovde imamo y na peti, pa na treći. Znači, to može da se napiše kao y na peti, pa na treći. I to će dalje biti jednako, sad se ova dva množe to će biti jednako, ajde pisat ću ovde, bit će jednako x na 2 puta 3, y na 5 puta 3, odnosno to će dalje biti jednako x na 2 puta 3, x na 6, y na 5 puta 3 je y na 15. Sličan zadatak po istoj formuli se radi i ovde, dakle imamo x na 1 trećinu puta 3, dakle to će biti jednako x na 1 trećina puta 3, dakle kad imamo ovako da je x stepenovano na nešto, pa opet sve to je stepenovano na nešto drugo, onda se ta dva broja u eksponentu množe. To je dalje jednako, ovdje imamo 1 trećinu puta 3, možemo skratimo trojku i trojku sa 3, ovdje ostaje 1, ovdje 1, dakle to će biti x na prvi ili jednostavno samo x. Sljedeći zadatak koji imamo je koliko je 4 na nulti mi imamo formulu koja nam kazuje da je po definiciji bilo koji broj na nulti stepen jednako 1. Dakle, ovdje imamo zadatak 4 na nulti, 4 na nulti će biti 1. I bilo koji broj da smo imali na nulti, recimo i 75 na nulti je 1 i tako dalje. Znači svaki broj na nulti stepen je jednak jedinici. Ajmo da uradimo sad posljednji zadatak iz ovog dela opet ovde ćemo imati situaciju da primenjujemo ovu formulu. Znači to će biti x na minus 2 puta minus 3. To je dalje jednako x minus 2 puta minus 3, s obzirom da su istog znaka, rezultujući znak je plus, i množimo 2 puta 3, 2 puta 3 je 6. Dakle, to je x na šesti. U ovom drugom zadatku nas očekuju malo komplikovaniji primeri. Imamo ovaj zadatak, kaže, x na peti kroz x na osmi, tako kad imamo nešto a na m kroz a na n, to je po formuli isto kao da smo premenjivali formulu a na m podeljeno sa a na n, odnosno to je a na m minus n. Znači, to će ovde kod nas biti u ovom slučaju x na ovaj minus ovaj. Znači, bit će x na pet minus osam, odnosno bit će x na minus tri. E sad, ako želite da izgubite ovaj minus u zadatku, onda ćete morati ovaj x da opranete, da ga napišete recipročno. Kad se x oprane, odnosno napiše recipročno, to će biti 1 kroz x i onda se ovaj minus izgubi, ste samo trojka, dakle to je 1 kroz x pa na treći. Ovo je sada dalje jednako. Vidite, kad imate ovako neki broj, recimo a na m kroz n, ovo n što je dole, to zapravo korenuje ovaj broj a, a ovo što je m, to taj broj stepenuje. Dakle, ovde ćemo imati situaciju da ovu osmicu iz te osmice vadimo treći koren, a zatim vršimo kvadriranje ali pre nego što to krenemo, ajmo da izgubimo ovaj minus ovde. Dakle, taj minus možemo da izgubimo tako što osmicu napišemo recipročno. Dakle, to će biti 1 kroz 8, pa na dve trećine, odnosno to će dalje biti jednako 1 kroz tražimo treći koren iz 8 na kvadrat. E sad možete ovde u ovom primjeru, tako se pogodilo, možete da radite kako god hoćete, možete prvo da kvadrate pa da korenujete ili prvo da korenujete pa da kvadrate. Dakle, sve jedno, ajde možemo prvo da kvadriramo, znači imat ćemo 1 kroz treći koren iz 8 na kvadrat, 8 na kvadrat je 8 puta 8, to je 64 i potrebno je da nađemo samo koliki je treći koren i 64, odnosno koji je to broj kad se tri puta množi sam sa sobom da se daje 64 po pitanju četvorka, jer 4 puta 4 puta 4, puta 4 je jednako 64. Dakle, to će biti 1 kroz treći koren i 64 je 4. Rezultat je 1 četvrtina. Slična situacija je i ovde, kaže imamo x na minus 5 polovine, Dakle, opet želimo da izgubimo ovaj minus, morat ćemo x da okrenemo, znači to će biti 1 kroz x na 5 polovine, a to je dalje jednako 1 kroz kvadratni koren, odnosno drugi koren iz x na 5. Pošto ova dvojka nam korenuje, taj broj, a ova petica stepenuje sledeći zadatak, kaže koren iz x kroz treći koren iz x, mi to možemo da lepše napišemo, koren iz x može da se napiše jednostavnije kao x na jednu polovinu, a treći koren iz x može da se napiše kao x na jednu trećinu. I onda primenjujemo ovu formulu ovde. Znači to će biti jednako x na, pa oduzimamo ove njihove stepene, dakle jedna polovina minus jedna trećina, odnosno to je dalje jednako, ne možemo da ih oduzmemo dok ih ne dovedemo na zajednički. Na zajednički dovodimo tako što prvi proširujemo sa 3, drugi proširujemo sa 2, znači to će biti x na 3 šestine minus 2 šestine, odnosno to će biti x na 1 šestinu, ili ako hoćete to je šesti koren iz x i na kraju nam je ostao ovaj zadatak 4 na 3 polovine, dakle opet ponavljamo ovaj broj dole, nam određuje koji koren vadimo iz tog broja, a ovaj gornji broj na koji broj taj broj se stepenuje. E sad, u prošlom zadatku smo prvo stepenovali pa korenovali, a možemo da radimo i obrnuto, naravno, u onim slučajima kada to može da se izvrši. Ta operacija kada možemo lepo da nađemo taj koren. Znači, ja ovde mogu Ovo da napišem i tako što ću da nađem taj drugi koren iz četvorke, pa da nađem da sve to dignem na treći. Koren iz četiri je 2, pa sve to podignemo na treći. 2 na treći je 2 puta 2 puta 2, a to je jednako 8. To je to što se tiče ovih zadataka vezanih za rad sa najosnovnim formulama, vezanim za stepenovanje. Mi se vidimo u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.